Novske skale, ulice, šetalište, oživi tokom ljeta. Tvrđave i trgovi ističu viševjekovnu tradiciju, a kulturna dešavanja ušuškana između gradskih zidina podsjećaju da ste se našli u gradu umjetnika. Šta misle turisti koji su ovog ljeta odlučili da posjete naš grad? Ovde sam nekoliko dana, a tačnije rečeno i nekoliko decenija dolazim u Herceg-Novi. Odrastala sam ovde kao turistkinja. Super, znači ovo je vaša neka destinacija za ljetovanje. Pa čim se vraćam, to govori sve. Recite mi šta vam se najviše dopada u našem gradu? Pa od uvek mi se najviše dopadao stari grad, od uvek mi se dopadala obala Rastinje, lepota grada, specifičan, poseban. Naše tvrđave ovog leta su otvorene, ovog leta su otvorene i vrata za Forta Marasa, šetališta, da li ste obišla? Sve sam obišla, sve sam ovako razgledala, ali svake godine ponešto moram novo da otkrijem, tako da eto, nije to ništa za mene posebno novo, ali svake godine onako se malo osveže sećanja, utisci i neka nova energija za sledeću godinu. Da li dolazite samo u ljetnom periodu? Do sada, da, zbog poslovnih obaveza. Recite mi, da li bi se nešto promijenili, da li postoji nešto što vam se ne dopada u ovom gradu? Pa, možda i postoji, ali nekako kada dođem na odmor želim da vidim samo ono najlepše i da ponesem sve ono najlepše. Možda kada bi duže bila ovde bih mogla nekako kompetentnije da kažem, a ovako sam neobjektivna, odnosno subjektivna kao turista koji voli Herceg-Novi, koja je, ajde da kažem, i zaljubljena u Herceg-Novi, tako da mogu da ga samo idealizujem. Tako ste. Iz Vrnika, iz Bosne. Da li ste prvi put na ljetovanju u Herceg-Novi? E pa nismo, baš zato što smo dolazili ranije, smo se odlučili da ponovo dođemo ovde, pošto su nam utisci ranije bili jako sjajni, mnogo nam se dopao grad i za omladinu, a i mislim kao za druženje, a ujedno se može lijepo i odmoriti. Recite mi, da li posjećujete grad samo u ljetnim periodu? Pa da, za sad da, samo u ljetnim periodu. Obično ne stižemo zbog obaveza, zbog fakulteta i ostalih obaveza ranije da dođemo. Da li postoji nešto što vam se ne dopada u ovom gradu? Pa iskreno ne, bukvalno svi utisci su nam stvarno sjajni i mislim i uveče je atmosfera i lijepo se stigne odmoriti na plažama i plaže su izuzetno čiste, tako da super nam je stvarno. Šta biste izdvojili kao najinteresantnije? Kao najinteresantnije? Pa to što ujedno kao nekako grad za omladinu, mislim kao može se uživati, ali ujedno može se odmoriti, nije toliko gužo i nije toliko, kako da kažem, turbulentan grad kao na primjer Budva. To je nama, mislim, to je ono što nas je privuklo da dolazimo ovde češće nego Budva. Da li pratite nešto od kulturnih dešavanja? Da li pratimo? Kulturna dešavanja od sobe? Pa iskreno ne baš toliko, bukvalno onako posećamo svirke i mislim to je neka mirnija varijanta jer pritom što smo došli više da odmorimo. Jako lijep primorski gradić. Da li ste prvi put ovdje? Pa jesam. Kad ste došli, koliko ste već dana ovdje? 3 dana sam tu. I utisci su? Sve naj. Znate mi koliko ste dugo u Herceg-Novom? Pa ovo nam je. 7-8 dana. Da li je ovo prvi put da ste ovdje? Nije, treći, 3 godine za redom već. To znači da vam se grad opao? Da, prelepo. Očigledno. Trenutno čekate Brodiš, gdje se ide, obilazak ili? Plava špilja i Žanic. Idemo tamo. Da li ste već bili u Plavoj špilji? Ne, sad prvi put posle 3 godine. Divno, vjerujte, šta očekujete? Pa, sve najbolje. Šta vam se, nešto što vam se posebno dopalo u Herceg-Novom? Pa ovo za šetnju. Šetali ste 5 danica, da jeste li obišli tvrđave, Forta Mare, Kamen Kulu? Da, i tvrđava ova gore nam se sviđa i voda je čista. Kamen Kulu nisu. Da li ste prvi put u gradu? Pa tek smo stigle, da, ali nismo prvi put. Vraćamo se stalno ovde. To znači da vam se Herceg-Novi dopada? Baš tako. Šta posebno? Izlasti, plaže. Mladi su svi ovde. Iz Srbije, iz Renjina. Super, i kad ste došli ovdje? Prošle srede. Da li je ovo prvi put da ste u Herceg-Novi? Jeste, da, prvi put. I kako vam se dopada da vas čujem? Stvarno. Jako lepo. Šetamo svako večer lepo i stari grad smo obišli, stvarno je lepo. Stari grad, onda vas interesuje da li ste obišli tvrđave? Da, bili smo, juče smo bili da prošetamo. Kako su? Stvarno je prelepo i pogled i ovako sama arhitektura je jako prelepo. Nismo očekivali da je toliko veliko. Da. Pošto kad smo otišli tamo, prvo smo se umorili dok smo stigli do gore, a i posle dok smo sve obišli. Dobro, recite mi ovako što vam se posebno dopada u Herceg-Novom? Pa, i more, a ovako baš za mlade, da kažem, noćni život je tu. Kakav je noćni život u gradu? Da li ste zadovoljni? Stvarno, super, ima i koncerte, ima dosta i ovako za mlade, da je stvarno.
U redu, šta vam se, nešto što vam se posebno dopalo, što vam ostaje u sećanju nakon što vam to dali? Što sam izgovarao, što mi sve boli. Po pogled kao prvo, more, kupanje, druženje, noćni život, tako. Meni je stvarno super, prvi put smo ovde i sasvim je okej. Ja sam isto prvi put u Herceg Novom, a najviše mi se sviđa posebno stari grad, ali moje po more sviđa mi se. Što sviđa mi se Herceg Novi, to je. To je možda... A, nešto posebno, ne znam šta bi možda... Šta vam je posebno u gradu? Oči su ljudi odušeljeni tvrđavama. Da. Pa jeste, tvrđave, pa sve ostalo, sve stvarno zaista sređeno i tako dalje. Ja da vam kažem, ja obožavam Herceg Novi, tako da ovo je raj. Prelepo kao i uvijek, godinama tu letujemo, Herceg Novi Iglo, sve je fenomenalno, vidim se iz godinu u godinu unapređuje turistička ponuda, što svakako raduje. Vidim ima veliki broj turista, za mene Herceg Novi jedan od najlepših gradova u Boki, a zna se da je Boka nevesta Crne Gore, tako da ne menjamo. Prelep grad, jedan od najlepših na primorju. Mi smo došli sa brodićem iz Rose, ali mislim da je Herceg Novi ipak jedan od najlepših gradova. Mislim, veliki turistički grad, a pritom ovde sve ima, tako da utisci su fenomenalni. Herceg Novi kao jedan grad mora, grad smeha, uvek raspolaže dobrom atmosferom, ima svega, uvek vi ćete koliko ljudi na ulici. Samo mogu sve najlepše da kažem o Herceg Novom. Mene za ovaj grad vezuje toliko toga. Svake godine dolazim ovde na letovanje i uvek rado volim da prošetam ovim ulicama. Uvek mi je neka lepa atmosfera. Imam ovde i rodbine i rođake, tako da svakako svaki ponovni dolazak u Herceg Novom bude u mene nešto lepo i... Pa ne mogu ništa da izvim, svakako. Svaki deo Herceg Novog mi je drag, svude volim da prođem. Uvek se osjećam nekako rasterećeno, tako da o Herceg Novom samo najbolje. Čari Herceg Novog oboje ljubavlju svačiju dušu. Koraci što ih novske ulice ljubomorno čuvaju, poput putokaza su zaljubljenicima ovog grada, da mu se iznova i iznova vraćaju.